Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za 25. jun. U narednim minutima govorimo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Na početku Hronike gledamo i najvažnije vesti. Posle rekonstrukcije, novi parking prostor u ulici Stevana Sremca. Uredno vodosnabdevanje u gradu, bilo problema u Suvodolu. Završen Nesebar kup za mlade fudbalere u Bugarskoj. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj. Baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Novi parking u Pirotu uređen je u ulici Stevana Sremca. Završne radove obišli su čelnici gradske uprave i javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Doskorašnji devastirani plato između zgrada u ulici Stevana Sremca sada je parking prostor sa 21 parking mestom. Želja stanara ovih stambenih zgrada je bila da se uredi ovaj plato, pošto je bio stvarno devastiran, i onda smo rešili da im izađemo u susret da to sredimo. Odrađen je parking prostor, behatom ploče, bit će zasađen drvored, tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni ovom investicijom. Vrednost investicije je 13,5 miliona dinara. Izvođač radova je firma Drumovi AID. 21 parking mesto, znači iskorišćenje prostora maksimalno koliko se mogu, zadovoljavajući sve standarde koje je bilo potrebno zadovoljiti. Inače, ovde su krenuli radovi naravno sa iskopom, odnosno skidanjem prethodne betonske i asfaltne podloge. Urađeni su svi zemljeni radovi, postavljena je, kao što vidite, nova javna rasveta, nova vodovodna mreža, ugrađeni su behaton kocke, negde oko 530 kvadrata je pod behatonom, a negde oko 850 kvadrata biće pod asfaltom. Dva sloja asfalta se ugrađuju, upravo prevršava se prvi sloj asfalta, do kraja dana biće i drugi sloj i očekujemo da nakon toga usledi horizontalno i vertikalno obeležavanje površina i da se, da kažem, prostor privede namenu. Jeste sadnja jednog manjeg drvoreda ovde iza nas u površini koja je za to predviđena, to će uraditi komunalac tamo na jesen kada po planu i programu to treba da se radi. Radi se i na drugim lokacijama na osnovu plana ovogodišnje građevinske sezone. U gradu narednih dana asfaltiranje dela ulice Save Kovačevića. Tokom vikenda je završeno asfaltiranje u selu Srećkovac, a slede i radovi u selu Činiglavci. Leto je uvek vreme kada se javljaju problemi sa vodosnabdevanjem. U Pirotu to poslednjih godina toga nije bilo. Imali trenutno problema sa vodosnabdevanjem u Pirotu? Najpre pitam direktora vodovoda i kanalizacije Zorana Nikolića. Direktore, imali problema ili je sve u redu? Što se tiče grada, naravno, važi upravo ovo što ste rekli. Nikakvih problema nema, znači ima dovoljno vode, Pirot je snabdeven vodom i nadam se da će tako ostati i ovog leta. Iako smo imali jedan toplotni talas, izuzetno visoke temperature, velika potrošnja, ali naš sistem, kažem, kada je grad u pitanju, može da zadovolji potrebe svih naših sugrađana. Ako govorimo o selima, 23 sela je pod našom ingerencijom i tu mogu da kažem da je stanje zadovoljavajuće. Kad kažem zadovoljavajuće, to znači da je u ogromnoj većini sela bilo uredno vodosnabdevanje, imali smo problema u Malom Suvodolu pre svega i donekle Veliki Suvodol, naravno pre svega zbog enormno velike potrošnje, zalivanje bašta, gradina, njiva, što jednostavno nije namenjen vodovodni sistem za tako nešto. Ovom prilikom, znači, apelujemo pre svega na seosko stanovništvo, na ljude koji žive u selima, da pokušaju makar malo da smanje potrošnju vode kako bi ona ostala za ono zašto je namenjena, a to je voda za piće i voda za održavanje higijene. Hteo bih samo da podsjetim sve na selu da lokalna samouprava i grad Pirot subvencionišu sa 50% sredstava kupovinu pumpi, znači iz bunara, alternativni način za snabdevanje vodom kada je u pitanju poljoprivreda.
tako bi dovoljno vode ostalo za sve naše sugrađane. Znači, kada sam već pomenuo mali i veliki Suvodol, hoću samo da vam kažem da smo mi subota, nedelja, ponedeljak, odnosno do nedelje, 12 do 13 cisterni dnevno vozili iz grada da bi ulili u njihov rezervoar i da bi ljudi imali dovoljno vode. Tamo je bilo povremenog problema, u ovom trenutku mislim da ih nema i nadam se samo da ćemo uz jedno razumno ponašanje kada je jedan resurs kao što je voda, pre svega od naših sugrađana, da ćemo te probleme prevazići. Znači, da zaključimo još jednom, bez obzira na ove visoke temperature, nije bilo problema što se tiče grada i siguran sam da i bez obzira kako budu vremenske prilike, tako će ostati do kraja leta. Ono što je posebno značajno, čini se tokom letnjih meseci, upravo tokom ovakvih tropskih vrućina, jesu gradske česme. Voda se stalno ispituje na tim česmama. U sistemu vodovoda je desetak gradskih česama. Tako je, desetak česama. Zavod za javno zdravlje vrši kontrolu kvaliteta. Jednostavno, nema neki poseban razlog da ta voda ne bude ispravna, osim tog nekog sekundarnog zagađenja koje može da dođe na samoj česmi, ali kažem, što se tiče vode koje dolazi na tim česmama, vode je sasvim ispravna. U tom segmentu posebno je ovih nedelja značajna česma Guševica koja trenutno ne funkcioniše jer se rekonstruiše ova česma. Mi smo bili sa vama i razgovarali kada je počela rekonstrukcija, sada već česma ima ponovo drugačiji onaj izgled kakav je doduše imala i pre, ali osvežen, tako da kažemo, novo staro ruho Guševice. Koliko je radova ostalo i hoće li ponovo Guševica uskoro profunkcionisati? Da, radovi su pri kraju i sami možete da vidite da se već vide obrisi ili izgled same česme, mislim da će biti jako lepa. Ostali su neki detalji, jesu to sitnice, ali svakako moramo da vodimo računa o svakom detalju kada je ova česma u pitanju. I ja se nadam da ćemo veoma brzo staviti u funkciju i česmu Guševica, koja jeste, služi za vodosnabdevanje, ali ona je i simbol grada i nadam se bit će to jedan lep deo grada, a Guševica će biti bistro u svemu tome. Evo i sada dok razgovaramo prolaze ovde mašine vaših ekipa i oni idu na teren gde se trenutno radi i kakvi su planovi za neki bliži period? Ova sezona je što se tiče javnog preduzeća Vodovod baš intenzivna. Znači mi smo, ajde, skoro u svakom trenutku imali 4 gradilišta. 2 u selima, govorim Veliko Selo i Berilovac kada je u pitanju kanalizacija i jedno to 2 rekonstrukcija vodovodne mreže. U ovom trenutku mi smo završili, bukvalno danas završavamo ulicu Grobljansku što se tiče zamene vodovodne mreže, ali danas i krećemo novu ulicu, ulica 1300 Kaplara. Ima još dosta ulica koje ćemo raditi tokom ove godine, žurimo da mi završimo naš posao da bi direkcija mogla kasnije da uredi i asfaltira te ulice, tako da će ova sezona stvarno biti, čini mi se, poprilično naporna, pogotovo zato što kao što vidite očekuju jako visoke temperature. Pomenuli ste sada i kanalizaciju, na tome se posebno radi, čini mi se, poslednjih meseci u selima. Nedavno smo bili u Berilovcu gde je počela izgradnja i nastavlja se izgradnja te kanalizacione mreže. Da li se ova mreža širi u još nekim selima? U ovom trenutku, već sam rekao da je naš kapacitet i ljudski i finansijski i svakako otprilike, evo, 2 sela radimo, gledat ćemo najpre da završimo ovu priču, znači što se tiče kanalizacije, želja nam je da u jednom trenutku sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju. Ja se nadam da će i odziv građana biti dobar, znači kao što sam rekao, radovi sa povremenim prekidima, moram da priznam, se odvijaju u Velikom Selu. Odziv meštana u Berilovcu je jako dobar, dosta imamo preko 37 ugovora, znači jako smo tek na početku radova, tako da to ide svojim tokom i bitno je da svake godine jedan problem bude iza nas, a ne ispred. I počeli smo ovu priču sa vodosnabdevanjem i rekao ste da nema problema u gradu, nije bi njih bilo problema ni poslednjih godina, ali vodovod radi na tom rezervnom izvorištu na Sarlahu, pa da li će se ta istraživanja nastaviti tokom ove godine, ima li tu nekih novina? Kao što sami vidite, očigledno je da se dešavaju klimatske promene. Ovaj naš deo Srbija, Makedonija, Grčka, verovatno ćemo biti pod uticajem jako visoke temperature. Mi već par godina radimo na nečemu što se zove rezerva. Znači, mi imamo sada dovoljno vode, ali to ne znači da ćemo imati za 5 ili 10 godina. Upravo zato smo radili istraživanje na Sarlahu. Imali smo tamo problema i zbog vandalskog ponašanja pojedinaca koji su u postojeću bušotinu ubacivali i smeće i kamenje i svašta, pa smo morali da angažujemo ekipe koje su sve to očistile. I nastavit ćemo ubrzano da radimo, ja se nadam da otprilike za godinu dana možemo da privedemo nameni izvorište na Sarlahu.
to imamo minimalno 30 litara u sekundi i to bi bila zlatna rezerva za grad Pirot, pa verovatno i za ona sela koja su priključena na vodovod, odnosno na gradsku mrežu. A tu podrazumevam na neki način i Gnjilan, imali veliki su vodovod i Ponor. Znači, radi se na tome, imali smo tu dosta problema proceduralnih, ali smo prevazišli te probleme i, kao što sam rekao, očekujem za godinu dana da možemo da koristimo to izvršiti. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, vodosnabdevanje na teritoriji grada Pirota uredno, bilo je nekih problema minulih dana, u malom i velikom su vodolo, ali je to rešavano dopremanjem cisterni sa vodom u tamošnjim rezervoarima i za sada tih problema nema, a radi se i nastavlja se rad na novom izvorištu, rezervnom izvorištu Sarlah. U nastavku programa govorimo o specijalnom rezervatu prirode Jerma, tačnije o samoj reci Jermi i da li trenutno ima nekih problema. Sa mnom u studiju aktivista Aleksandar Panić. Hvala vam na vremenu i dobrodošli u studiju. Bolje vas našao. Aleksandre, šta se trenutno dešava sa Jermom? I u onoj neformalnoj komunikaciji smo pričali, taj neki vodostaj trenutno je problem prethodnih nedelja. Šta je ono što ste vi preduzeli kao aktivista i šta su dalje neki koraci? Evo ovako, to nije situacija od juče, preključe ili par nedelja, to se dešava već godinama unazad. Negde u popodnevnim časovima Jerma se zamuti. Mi nismo mogli da primetimo povećanje vodostaja, ali očigledno zamućenje. To zamućenje je karakteristično za gornji tek Jerme, znači od povratka iz Bugarske pa negde do sela Vlasi. Naniže se to zamućenje razblaži tako da ga je teško identifikovati kao nešto strano, već se pomisli da je to možda neka mala pritoka Jerme ili da neko radi radove, znate, da neko uđe, vadi pesak, šoder i da to može bude zamućenje, ali gore je evidentno da reka postane belo-siva i da se pitamo o čemu se radi. To je uglavnom u istom vremenskom intervalu. To je popodne negde oko recimo 15 sati, tako da taj vrh tog talasa, jer postoji talas, stigne do prve vodomrene stanice u Trnskim Odorovcima negde oko 16.30, znači za sat i po. I očigledno da to stiže, znači, iz Bugarske, jer dve jedine i veće pritoke, Kusovranska reka i Zvonačka reka, ne budu mutne i to ne dolazi njihovim koritom. I jasno može da se vidi čak i razlika u koritu. Korito Jerme je beličasto, vrlo često pokriveno nekom skramom, pa dok velika prirodna voda to ne opere, dok su Kusovranska i Zvonačka poprilično čiste, bistre i onog dna koje ima svoju pravu boju. Zadnjih nekoliko nedelja i par meseci, pogotovo kada se smanji letnji vodostaj nastupi, onda je moguće primetiti još drastičnije tu pojavu. I par naših pirotskih ribolovaca koji su stalno na Jermi su me zvali i pitali da li sam ja primetio, oni su primetili pa smo proverili i te nivograme koje možete na mrežama, na hidrometeorološkom zavodu da proverite. I postoji, evo, najkonkretnije jedno povećanje tu oko 16 sati Jerme za 2 cm. To je gotovo ništa, ali u situaciji kada je leto, kada je ovakva žega i kada se ona poveća za 2 cm i to traje 5 sati, prostom računicom, ako vam to širine reke, visine tog stuba i dužine u centimetrima po sekundi, vi dođete do jedne cifre od oko 1400 kubika nečega što se ulije u Jermu. 1400 kubika, pa recimo mnogo je, ali to Jerma progura sa svojim prosječnim protokom od 2 kubika u sekundi za 3-4 minuta. Ali opet, to je talas koji ne znamo kako utiče na živi svet reke, kako utiče na vašu decu dok se kupaju u Jermi, kako utiče na vodosnabdevanje, kako utiče na navodnjavanje bašti oko cela Vlasi i Sukovo Držina, pa i naniže u Nišavi. I zato smo se sve obratili. Obratili smo se odmah Zavodu za zaštitu prirode Niš. To su ljudi sa kojima imamo odličnu saradnju, sa kojima se znamo. I više puta smo im ovako napravili odličan posao da im skrenemo pažnju na nešto loše. Oni to cene. Javili su u roku od nekoliko sati, jako je bio vikend. I obećali da će uraditi iz delokruga svog rada taj inspekcijski nadzor. Kad će to biti, to odlučuju naravno oni. Svi ovi parametri o kojima razgovaramo su i njima izloženi. Mi smo laici, mi primećujemo nešto i neka to možda vidimo na nivou nekog trilera, ali oni su stručni ljudi koji će proveriti i količinu i vreme i poreklo
i uticaj i hemijski sastav. Odnedavno Zavod zaštite prirode... Da li je rađena analiza vode? Koliko ja znam, još uvek nije, jer sve ovo datira od pre 3 ili 4 dana. Zavod po prvi put ima u svojim redovima jednog stručnjaka entomološke struke koji se bavi insektima vodenim i svim insektima, ali i insektima dna. I to je jedan veoma dobar pokazatelj zagađenosti. Vi možete da imate nenarušen životinski svet, rakovi vidre, vodeni kos, ribe, ali da neki od insekata i neki od račića i rako nešto na dnu počne da nedostaje ili da uginjava i da se koristi za uzorkovanje. Jer znate da jedna i najmanje ekološke promene i bilo kakve promene u prirodi mogu da izazovu neke kumulativne posljedice. Mi se toga plašimo. Najviše bismo voljeli da ovo bude neko fizičko onečišćenje, na to se i sumnja, liči na neko ispiranje nekih taložnika i ne znam čega, ali kažem da opet da mi ne pretpostavljamo. Imamo institucije i u Evropskoj uniji i ljude koji će nam pomoći da napravimo pritisak na vlasti u Bugarskoj. Imamo prijatelje ekologije u Bugarskoj preko koje ćemo također ispitati o čemu se radi, ali najpre institucije rade svoj posao. Šta je ovdje opasno? Opasno je što takva mjesta izlivanja bilo kakvog otpada mogu jednog dana da postanu mjesto na kome će nekome pasti na pamet da progure nešto mnogo opasnije i neku kiselinčinu i neki otpad druge vrste. Bugari imaju međunarodnu obavezu da reku koja u njihovu zemlju uđe čista, vrate u istom stanju. I nadamo se da će sve ove aktivnosti, odnosno sve dalje aktivnosti su na institucijama koje se bave zaštitom prirode, ići svojim tokom i da će dovesti do nekog rezultata. Makar ćemo skrenuti pažnju da nismo neki bezvezan narod koji ne vodi računa ni o čemu što mu se sipa na glavu ili gura pod noge. Vi ste ribolovac, često ste na Jermi. Pardon, kakva je situacija sa ribama trenutno? Pa situacija je koliko toliko dobra. Rekoh vam da sam primetio da ima dosta mlađi, što može da bude posljedica nekih pogodnih vodostaja u periodima kada se ribe razmnožavaju, mreste. Većina naših vrsta se mresti u periodu april-jul, osim pastrnke koja se mresti u zimskom periodu. I na kvalitet tog ribljeg fonda najviše utičemo mi ljudi, ne prirodni predatori, jer iskreno da vam kažem, iskoristit ću baš onako jednu oštru ocenu, jerma se isprazni tokom leta, sve i svašta se radi po njoj, ali se ona u toku godine iz nišave kao velikog rezervara napuni, riba dođe na mreste, što ne bi trebalo da bude situacija. Vidim da je pojačana kontrola organa koji to treba da rade iz specijalnog rezervata prirode, ali očigledno da naš mentalitet još uvijek traži mnogo veću kontrolu i permanentno prisutno nekoga ko će paziti, ali definitivno stanje je bolje. Makar sad u letnjim periodima kontrolu vrši veliki broj turista i ljudi koji se na reci kupaju, koji borave, a to je veliki, veliki broj ljudi iz Pirota i iz Dimitrovgrada. I baš zbog njih i ta reka treba da ima svoje stanovnike koje imaju te estetsko-sportske značaje za nas, a treba da bude i čista jer u nju ulazimo sa poverenjem i želimo da izađemo zdravi kao što smo i ušli. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Kada stignu analize, nadam se da ćemo se vidjeti i upravo popričati o ovoj temi još. Hvala vam. A sada sledi izveštaj policije za prethodnu nedelju. Naime, u protekloj nedelji na teritoriji policijske uprave Pirot dogodilo se 12 saobraćajnih nezgoda. 4 osobe su povređene, jedna je zadobila teške telesne povrede, a 3 lake. Dogodilo se 8 saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom. Tokom međunarodne pojačane akcije kontrole saobraćaja ROD-POL, službenici saobraćajne policije Pirot otkrili su i sankcionisali 493 prekršaja. Od tog broja 32 prekršaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 2 prekršaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i 459 ostalih prekršaja, saopštava policija.
Služba za zdravstvenu zaštitu školske dece i omladine podsjeća da je za upis učenika u srednje škole potrebno i lekarsko uverenje o ispunjenosti zdravstvenih uslova za obrazovne profile u srednjim školama. Uverenje se izdaje u elektronskoj formi, a za upis u gimnaziju nije potrebno. Deca treba da se jave u školski dispanzer u toku ove nedelje, jer za određena zanimanja potrebno je da se urade laboratorijske analize i pregledi lekara drugih specijalnosti. Lekarsko uverenje je besplatno, a učenici treba da ponesu overenu zdravstvenu knjižicu. U toku je prijavljivanje budućih brucoša za polaganje prijemnog ispita na dva studijska programa na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. Veliko interesovanje za program poslovni informacioni sistemi, a ima 20 mesta na budžetu i 10 samofinansirajućih. Prvog dana prijavilo se 19 studenata. Na programu strukovni vaspitač za rad sa decom u predškolskom uzrastu ima 40 budžetskih i 30 mesta za samofinansirajuće studente. Prijavljivanje brucoša za polaganje prijemnog je do 27. juna u prostorijama Akademije ili online. Polaganje prijemnog ispita je 1. jula. Sada se slikom selimo u Bugarsku, tačnije u Nesebar, gde je danas završen Nesebar kup na kom su učestvovali i futbaleri iz Pirota. Ovog puta mi smo imali dva predstavnika, to su futbaleri škole futbala Libero i futbaleri futbalskog kluba Radnički iz Pirota. Škola futbala Libero na Nesebar kupu u Bugarskoj ove godine bila je najmasovnija. Učestvovali su sa svim generacijama futbalera. Generacija dečaka 2015. godišta i ove kao i prošle godine osvojila je prvo mesto i time potvrdila dominaciju sa vrha na fair play takmičenju. Futbaleri rođeni 2014. i 2015. godine osvojili su bronzane medalje. Zbog masovnosti takmičenja, generacija 2016. i 2017. godišta bila je raspoređena u dve ekipe. Ja sam prezaljučen na ovom turniru, gotovo sa svim generacijama smo stigli do same završnice. Evo upravo je završeno i finale za naše dečake 2015. godište, koji su pre samo desetak dana osvojili i fair play ligu regiona Istočne Srbije. Evo sad i Nesebar kup, to su izuzetni momci i ostale ekipe također 2014. godište osvojilo juče treće mesto, 2016. godište također treće mesto i generalno sam zadovoljan. Ja sam i pre turnija rekao da rezultati uvek stavimo u nekom drugom planu, ali su uvek dobrodošli. Bitno da su sada deca živa, zdrava, zadovoljna i jedan ovako dobar turnir za nas. Futbaleri Radničkog iz Pirota generacije 2010. i 2011. godišta osvojili su prvo mesto na Nesebar kupu, a generacija 2012. godišta u Pirot donosi srebro. Moram da budem zadovoljan osvojenim prvim i drugim mestom. Dečaci pionira su zasluženo osvojili sve, ekipe su pobedili dominantno, nijedna nije bila neizvesna, tako da sam zadovoljan i videlo se njih osvojeni turnir, videlo se da se preko cele godine i do sada radilo na veoma visokom nivou. Što se tiče Petrića, izgubili su utakmicu u finalu, a do finala su igrali odlično. Izgubili se, stvarno je ekipa Nesebara bila bolja za taj go. Pokušali smo da izjednačimo, ali nismo uspjeli. Međutim, generalno zadovoljan sam kako su se predstavili na ovom Nesebar kupu, gde su predstavili dostojno i državu, i grad, i klub. I nadam se da ćemo do godine opet doći i osvojiti zlato. Igrali smo dobro, pobedili smo svaku utakmicu dobrim rezultatom, bili smo najbolji. Dobro, šta je bilo najteže, je li bilo teških protivnika? Polufinale i finale, polufinale mi je bilo teže. Dobro, kako si generalno zadovoljan igrom svojih drugara iz generacije? Super, odlično, odlično smo igrali. Ja sam zadovoljan. Kako ste igrali na kraju? Drugo mesto, odigrali ste sve super utakmice pre toga, kako ste sve zadovoljni, kako je igrala i ekipa? Pa, ekipa je igrala dobro, samo u finalu smo malo pali kad smo primili prvi gol i to je to. Dobro, šta je odlučilo, finale? Pa, finale je odlučilo kad su dali prvi gol i mi smo tad sve pali.
Učešćem na Nesebar kupu u Bugarskoj još jednom je potvrđeno da Pirot ima dobre mlade snage i nade fudbala. Tradicionalno, po povratku iz Bugarske, biće organizovan doček za zlatne, srebrne i bronzane momke i njihove trenere. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.